Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u poslednje izdanje emisije WhatsApp u ovoj 2021. godini. Pre svega želim da vam se zahvalim što ste sve ovo vreme uz nas i što nas pratite i da vam obećam da ćemo i narodne godine biti tu za vas, da vas izveštavamo o svim najzanimljivijim dešavanjima iz života poznatih. Svega nekoliko sati ostale do dočeka nove godine i u Beogradu se sprema spektakularan doček na više lokacija, a sve to imaćete prilike da pogledate u našoj emisiji već početkom januara. Danas u ovom prazničnoj atmosferi pogledat ćemo šta su to poznate ličnosti imale da poruče našim gledalcima. Moje ime je Ilija i možemo da počnemo. Da li se pripremaš za novu godinu? Pa pripremam se, ali onako jedva čekam novu godinu, pošto smo ovu godinu smo dočekali kod kuće onako sa maskama, bukvalno, pošto je meni pola članova porodice bilo zaraženo. Ali pripremam se lagano, onako uzbuđena sam i nadam se samo se neće ništa desiti do nove godine, da se neće zatvoriti. E pa ja sam dogovorena i radim u hotelu Majdan sa Slobom Radanovićem i sa Darom Bubamarom, tako da ja se nadam da će se održati nova godina. Šta želite za novu godinu sebi da poželite? Da, želimo da prođe korona, svakako i da nastavimo normalno da radimo. I da budemo naravno svi kolektivno zdravi. Siti, srećni, zadovoljni i zaljubljeni. Samo to. Da li si zaljubljeni? Samo sam rekao da bi to trebalo. Da li sam ili nisam, to je apsolutno nevažno. Nevažno. Meni je dobro što da jedi. Ja sijam uvek. Samo zdravlje. Pa ja te želim zdravlje i puno uspeha. Takođe, hvala ti. Hvala puno. Hvala. Pa na privatnom planu imam želju samo da ostanemo svi zdravi, da ostanemo dobro i da prođe sve ovo što pre. A što se tiče poslovnih želja, evo već se polako ostvaruju. Tako da samo nek nastave tako. Pa meni je godina kao godina počela odlično jer je baš početkom godine izašla Lazarica. Tako da je to jedan veliki uspeh koji je počeo početkom ove godine. Dosta sam radio u onom periodu kada je moglo. Tako da mi je bila i radna godina i uspešna što se tiče te pesme. Mislim, ne mogu da kažem da je bila loša, bila lepa godina, zaista, obzirom da 2020. nismo uopšte radili, tako da 2021. je mnogo, mnogo bolja od 2020. Tako da očekujem da će 2022. da bude još bolja nego preprošla. Pa, želje su mi, iskreno ti kažem, da budem zdrav, pošto je ova godina i prošla bila baš onako teška i svi smo zaglavili tu koronu, tako da mi je želja da u sljedeću godinu uđemo zdravi, a šta bude, bit će, šta treba da se desi, desit će se. Pa, vidjet ćemo. Možda u novoj godini. Da li imaš neke novogodišnje odluke? Znaš kako obično od početka nove godine odlučimo da nešto menjamo, da li bi ti nešto menjalo? Pa ne znam šta da, možda jedino, šta znam, ono kao, ja koristim te elektronske cigarete i kafu, to su mi jedini poroci i toga stvarno ne mogu da se odreknem, tako da za mene novogodišnje odluke ne postoje. Ili imaš neko neke želje u poroci, ili neke planove za već ovo naravno neke... Pa naravno da imam, ja uvek nešto razmišljam šta ću i kako ću, ali to ću da zadržim za sebe za sada, ali svakako da spremam još dve nove pesme koje će izaći u sledećeg godina će izaći, tako da ispremam puno novih projekata, tako i to je to. Zato dolaze
Sebi, ja, ne znam šta bi pre, ono kao od kao nekih navika, znaš ono kao živim zdravo, da vežbam svakog dana, smanjim poroke i sve ostalo kao kao svake godine, kao da dobijemo na pločice, na kada trbušnjake da, i to ostalo, to mi svake godine želja. Ovako što se tiče neke poslovne želje, mislim da samo nastavi ovako kako je krenulo. Da ja autorski možda sarađujem sa nekim još ljudima koji su mi jako zanimljivi. Naprimer, to je jedna osoba da s kom bi volao da se nekako... Ko volao bi Čoli da piše pesme. Kao gledam nešto što... Pa ne bi volao Čoli. Pa kao kad smo kod kao novogodišnjih želja. Moguće, kao novogodišnjih želja koje je pitanje da mogu da se ostvare. Volao bi to i volao bi nagravno da... Ovaj... Ono da koronavirus pojede sam sebe kao što se pojeo u Japanu, to bi mi bila zapravo to mi prva i osnovna civilizacijska želja za cijelo čovečanstvo. A sve ostalo, sve ostalo lagano. Kako ono, ko radi taj greši, ko sreća prati hrabri i sve ostalo. Tako da uzdam se ono kao fortunu da neke stvari koje budem radila ću malo biti i gurnuto malo nekim srećnim okolnostima. Eto, želim srećne okolnosti u novoj godini. Šta je po tebi obeležilo 2012? Ne želiš da znaš. Što? Pa ne želiš da znaš zato što nije mi ovo neka godina koja baš želim da se seća. Pa voljela bih definitivno da ubodim hit. To je nešto što bih jako voljela. Mislim, to su opet neke stvari koje ti nikada ne možeš da znaš. To je nešto što se desi ili ne desi. Ali jako sam zadovoljna. Desilo se svašta, nije se desilo ništa. S jedne strane, desilo se to, ja kažem, moja najlepša stvar ove godine je moj ugovor sa Hype-om. I nekako sa Hype produkcijom i to je najlepša stvar koja se mi desila ove godine, jer to je da sam uplovila u muzičke vode na malo ozbiljniji način nego što sam bila inače. A ovako, volela bih, kažem, da mi se desi hit i da se zaljubim. Ali da se stvarno zaljubim, pošto mi se niko ne sviđa, nema ništa. Dobro, mi ti želimo onda sveg srca da se zaljubiš. A šta je ono što priželjkuješ u 2022? U 2022? Sem da se zaljubim. Pa, to si ti rekao. Nije mi to među željama, moram ti reći. Među željama mi je da budem mirna. Da, sve su godine bile u principu dobre i zaista pune gde god da sam bio, ali ova godina je baš onako i verovatno zato što se ljudi uželeli, a onda se desio i ovaj film koji je onako baš... Ova pesma je napravila haos, zaista to moram da priznam da je onako napravila čudo. Ne mislim da je ona sad meni nešto posebno karijeru, radio sam i bez nje, ali ono što moram priznam zaista da sam ipak podigao nešto za bar jedan stepenik više svoj posao i potražnju što tiče posla i svega. A i meni za karijeru znači da u životu imam takvu pesmu. Hvala ti, ja ću da se lepo prošao. Hvala vama, očekujem vas za novu godinu. A šta bih ti poželjala našim gledalcima na ovoj godini? Prvenstveno zdravlje, jer smo ovih par godina, tj. Ove dve godine smo naučili da je zdravlje najbitnije. Sreću, ljubav, uspeh. Šta još drugo mogu da im poželim? Mislim da je to najbitnije. Čermina, doktora su dva, oni vam prepisuju nerviranja sva. Hej! Še bez je shvati, ne sme Ivana, roknuće te gaga, Coca-Colica. Kićanović pa hoklica, crna klupica, poklone nam donosi baba Mrazica. Hey!
daj. Kećo Zerina, plastična je sva. Tomoviću majka reče, ne djevojka ta. Hej! Anja je ljuta, dok Alex čuska sad. Cele neka odluči kome Instagram. Hej! Čorba lupeta i baš je vulgaran. Totar urniše i provocira. Hej! Pahulje, pahulje, dveju celi dan. Ajde, kiki, krimušo, ne glupiraj se ti, pobedit će godina, tebi doneti. Hej! Bekoklica, crna klupica, dolne nam donosi baba brazica. I dragi gledaoci, toliko za ovo izdanje emisije WhatsApp. Ja pre svega želim da vam čestitam novu godinu i da vam poželim puno zdravlja, sreće i uspeha u narednoj i da se večeras svi lepo provedete. A mi se ponovo gledamo već sutra u isto vreme na isto mesto. Ostanite uz RTV. Vidimo se.